bien ça me manquait ça. Ouais, puis ça c'est la chouette. Moi, c'est moi, t'as une bonne journée. Donc, je pose drôle, moi, je vais une bonne journée. Nick ne pose drôle. Moi, je pose drôle, tu m'as. Super, divno, sjajno. To je najbolje na svetu. Su krajnje profesionalne. 500 metara od kuće. I dopada mi se da pobegnemo dece od supruga. Prvo, zato što mi je ona kuma. Šta ćeš, moraš da vežbaš u kuma? Da bi spašala. Psihoterapija. Pa vežbam zato što sam tamo mogućnost. Da bi vratila svoju liniju. Pa, zato što uživim. Vežbam da bi bila zgodna 2018 na leti. Onda ne plaćam ništa. Što da ne vežbam. Me s Nike nagovorila. Zbog zdravlja. Dva, zato što ne znam za drugi. Dva, zato što sam zgodna ja. Zato što mu prija, zato što se zatečem, zato što vršavim i zato što je pozitivna energija. Pa i treći dem gde ovde više da vežbam jedino je, držiš monopol, devojka ovde. Pa ja ne znam zašto vežbam u oktobru 2, ja sam ona generacija što je postala zgodna u 2017. i tako da. Vežbam u oktobru 2 jer ga puno volim ja. Jedinstveni da pravim fitness video. A zašto vežbaš u oktobru 2? Zato što sam ga otvorila ja. Nemam gdje da ga vežem. Citiraj instruktorku. Ćao, mici, kako si? Sva sreća, pa imate samo dve noge. Nemojte da kukate tamo kao neke žene. Uvuci stomak, ispravi leđa. Nemoj da mi neko nije lajkovao tamo sličice. Nije to što sam pokazala, ali može da prođe. Nova tura, nova avantura, to mi je omiljeno. Lezite na leđa, idemo. Duboko uzdah. Svoj lopatice, druga leva, ne ta leva. Ajmo i drugu nogu, zato što ne može samo jedna da bude zgodna. Došli nam je novi član, sad ćemo malo više da vežbamo. Majče, samo još ovaj put. Ne vlati nogu kao da je tuđa. I kombinacije. Je vam teško? Tek će da vam bude teško. Kad neko kaže ovo bože, Bokica kaže da, izvoli. Ajde, idemo. Tri, poslednja dva, jedan. Bravo, devojke. Mi kao dolazite uske patnake. Onda idemo zip, 1, 2, 3. Pa ne prinite ništa, ovo ide samo na YouTube. Bokica svima redovno daje platu i Bokica čuje uvijek sve. Yeah.
poručila svoje instruktorke? Da nastavi da bude nasmejana. Vedra, pozitivna. Blesava. Puna elana i da nas manjimo pretigan. Da nastavi da prati svoje snove. I da svi oni lajkovi na Facebooku se konstantno nižu i množe. Da nam stalno govori kako smo sjajne. Pa da se ovdje vidimo i 2067. Volimo je najviše na svijetu, ona najbolje na svijetu, najlepše na svijetu. Najpametnija, najpametnija. S tebe sam. Jelo, pa da ostavim svoje ovdje definitivno. Da me više ne opominje za žvaku, jer ja žvaku ne žvaćem na treningu. Da daje malo lakše vežbe i više pauze. Mi ostane ovako divna, lepa i dobra. I mogla bi da se udane. Manje priče i više radi. Ima najviše lajkova na Facebooku. Tako je. Samo hrabro, Bokice, samo hrabro. Super, ti si car Bokice, nema bolje od tebe. Pa da to znam tebe.